Na član 67. amandman je podnela narodni poslanik Nataša Sp. Jovanović.Da li neko želi reč? Reč ima narodni poslanik Nataša Sp. Jovanović. Gospodine ministre, inspekcijski nadzor i zakon o inspekcijskom nadzoru su usvojeni, izmene tog zakona, prošle godine u Narodnoj skupštini i mi smo dobili fantomske inspektore. Ja to ovako žargonski kažem, ali možda ili inspektore duhove, nazovite ih kako hoćete. Uglavnom, to su sada službena lica koja inkognito dolaze u kafiće, restorane, u prodavnice, gledaju, raspituju se, kažu, obaveštavaju, snimaju, sad stvarno nemam vremena da vam citiram te članove tog zakona, i na osnovu toga oni u sledećem svom potezu, kada im se učini neka nepravilnost, dolaze do toga da se, predstavljajući se tek tada kao nadležni državni inspekcijski organ sa svojom punom legitimacijom, zatvaraju taj objekat. Srpska radikalna stranka je bila protiv usvajanja tog zakona, protiv takvih ovlašćenja i takvog metoda rada inspektora i mi smo vas upozorili da će doći do mnogobrojnih zloupotreba. To je teško dokazivo. Znate, kad vi jednom službenom licu koje predstavlja ministarstvo i vrši inspekcijski nadzor date legitimitet da to radi, normalno da će da kaže da je uvek u pravu. U praksi se pokazalo i kasnije određenim sudskim sporovima koje su pojedina pravna lica povela protiv takvih sa takvim ovlašćenjima, kod kojih takođe postoji određeni stepen korupcije, da oni nisu bili u pravu, ali kakve vajde kada je, evo recimo, na Kopaoniku početkom u sred jeku turističke sezone zatvoreno 19 objekata. Mi smo za to da se izdaju, naravno, fiskalni računi, da svako radi u skladu sa zakonom, ali mi smo izričito protiv toga da se za takav vid prekršaja zatvaraju objekti. Kazne koje ste propisali ovde, kod mene je amandman na jedan stav, kasnije će kolege da govore o drugim višim nivoima kazni, ali ovaj raspon je potpuno ne neprihvatljiv, nego teško i naplativ. Obično ti preduzetnici i ta pravna lica koja dođu u ovakvu situaciju, oni sad imaju po tom zakonu o prekršajima koji je izmenjen takođe i koji je u funkciji sklapanja sporazuma sa poreskom upravom i sa sudijom za prekršaje da se to plaća na neke rate i tako dalje. Dakle, u mnogim slučajevima u Srbiji, evo budite sigurni, takav je slučaj i u Kragujevcu u kojem ja živim i u Novom Sadu, u Beogradu. Koleginica. Evo završiću. Izvolite. S obzirom na to, gospodine Milićeviću, da ste bili tolerantni kada su uvijek određene replike trajale po 7-8 minuta, ja govorim o veoma važnom pitanju. Izvolite. Za ljude koji danas od toga žive. Dakle, gledaju večeras koliki im je pazar, da li deci mogu da kupe hleb da jedu, da ih školu i tako dalje. Dozvolite. Uvijek sam tolerantan. Da završim. Dozvoljam, mogu naravno. Da završim. Naravno. Dakle, gospodine ministre, pored toga što ste im uveli da vode takozvano robno knjigovodstvo, to je novina po setu finansijskih zakona Siniše Malog i mi smo i na to stavili primedbu. Dakle, te male radnje sada vode knjigovodstvo kao DOO, ne baš, ali slično. Vi ste propisali kazne koje ne možete da naplatite jer on će pre da zatvori to trajno. Takvi su slučajevi veoma česti i po selima i po gradovima, nego da plati ovakvu kaznu. Bolje je bilo da prihvatite amandman Srpske radikalne stranke, efikasnije bi bilo i za državu, a i za te ljude, naravno da im se omogući da ulože prigovor na eventualnu bahatost inspektora i po rešenju koje dobiju, da to mogu da plate na određene rate i da omogućite samim tim liberalniji nekako pristup njima koji započinju taj posao da rade. Ne da krše zakon. Znači, prijava radnika, to je zaista nešto što mora da bude obavezno, kao izdavanje fiskalnih računa. Ali način na koji će svaki inspektor to da uradi, složit ćete se sa mnom,
može da dovede do mnogobrojnih zloupotreba. Ako je u Kragujevcu jedan restoran, nije bitno koji, zatvoren zbog neslaganja 300 grama mlevenog plazma keksa koji se koristi u svrhu pravljenja ovih šejkova koje su osvežavajući napitak, i zatvori se jedan takav objekat u jednom trenutku na 15 dana, sledeći put opet tako, treći put uvek se nađe nešto tako. Dajte nešto krupnije. Pri tome, jedan takav objekat recimo ima 18 prijavljenih radnika, ali je se pronašao metod ili fali jedna limenka Coca-Cola. Sad da ne banalizujem dalje, ali mnogo je takvih primera. Jedna kifla, prženica i tako dalje. Nemojte, molim vas, da dovodite u situaciju ljude da se tresu pri tome kad stavljaju ključ da otvore tu radnju, kada kreću u taj posao i kada se uopšte odvaže da nešto privatno rade, kad već ne mogu da dobiju čuveni državni posao. Zahvaljujem koleginici Jovanović. Reč ima predstavnik predlagača, ministar Zoran Đorđević. Izvolite, ministre. Pa, više stvari bih hteo da vam kažem na ovo što ste vi rekli i što ste predložili, odnosno na vašu primedbu kad je u pitanju ovaj član zakona. Prvo, iz ličnog iskustva kažem, zato što u resoru kome sam ja ima inspektorat rada i koji naravno kao deo inspekcije na globalu i saradnjom sa drugim inspekcijama vrlo uspešno nakon donošenja tog zakona pokušava da uvede red i za sve ono što je se dešavalo nešto u prošlosti da upravo sankcioniše i da to više ne postoji. Kad je u pitanju kontrola, ona mora da bude rigorozna i mora da bude jednaka za sve. I nije tačno da baš da inspekcija zbog, ne znam, 300 grama nečega zatvara. Kad su u pitanju fiskalni računi, poreska inspekcija više puta opominje, više puta kažnjava pre nego što zatvori. Tako da nekome ko višestruko počini takav vid prekršaja, tek onda mu se zatvara firma. I mislim da to pokazuje odgovornost sa njegove strane. Jer ovaj zakon je vrlo, da kažem, jasan i vrlo jasno precizira šta on treba i kako treba da se ponaša da bi sve bilo u skladu sa zakonom. I mislim, kad ne bi tako radili, doveli bi u apsurd sve one koji rade u skladu sa zakonom i govorili o tome da je bolje da, kao što je i kolega Orlić rekao, da je bolje da rade mimo zakona i da plate kaznu. Jer imamo i tajkune neke koji rade i koji bi u slučaju da nikad im ne dođe do zatvaranja firme u nedogled plaćali kazne i tako dezavuisali uopšte ceo sistem i smisao zakona. Kad je u pitanju ministarstva, ja ću vam reći jednu stvar, to je da kazne koje smo kao inspekcija rada 2017. godine naplatili, da smo naplaćivali, znači, po srednjem iznosu i da je sud donosio odluke po srednjem iznosu, država Srbije i budžet Republike Srbije bi bio bogatiji za 3 milijarde dinara. Da smo naplaćivali po onom najvišem, bilo bi 4. Da smo po minimalnom, bilo bi oko 2. A mi smo naplatili malo manje od 200 miliona. Što znači da efikasnost svega pokazuje da većina toga zastari, većina toga nekako zaglavi na sudu, većina njih prođe mimo svega toga. I kakvu poruku šalje? Šalje poruku da je bolje da radite mimo zakona i da bolje prođete. Mi želimo da pošaljemo potpuno jednu drugačiju poruku. Mi smo imali niz sastanaka i sa Ministarstvom pravde. Mi ne možemo da utičemo na sud, ali tražimo od njih da samo budu efikasni u svom radu i rade pravedno kako bi mi uveli red u našoj državi. Jer to što je bilo ranije i šta je bilo od 2000. do 2012. to sada pričamo i prepričavamo, to je deo jedne ružne prošlosti, toga se svi sećaju i pokazuje se da ne žele danas da se više to vrati. Svi su za to da se danas provodi zakon, da on bude jednak za sve. Meni je stvarno žao što u jeku sezone, kada izađe inspekcija, dešavaju se takve stvari, ali te stvari se dešavaju tamo gde upravo postoji kršenje zakona. I da vam samo još jednu stvar kažem, to je jedna nova praksa koja postoji, to je recimo u inspekcijama mi imamo i unutrašnju kontrolu. I vrlo često glavni inspektor šalje unutrašnju kontrolu koja upravo kontroliše one koji vrše inspekciju. I nikada se ne dešava da inspekcija iz Beograda vrši inspekciju u Beogradu. Uvek neko dođe iz unutrašnjosti koji radi u Beogradu, a iz Beograda idu u unutrašnjost i tako se radi nasumično. A povratna inspekcija opet je iz drugog nekog mesta i gleda kako je ova prethodna radila.
Tako da svako kontroliše, a sve u interesu da se sprovede zakon, da svi oni koji rade u skladu sa zakonom budu ohrabreni da i dalje rade u skladu sa zakonom, da zapošljavamo više ljudi, da za njih budu plaćeni porezi i doprinosi, jer na kraju to jeste korist svih nas i korist tih građana koji jednog dana treba da uživa u svoje penziji. I zato apelujemo na građane gde god postoji kršenje zakona da to prijave, jer inspekcija rada je dužna da izađe i sve druge inspekcije. Sad imamo objedinjen taj broj telefona besplatan 0800 300 307 gde su sve inspekcije u državi i na svaki od tih anonimnih ili neanonimnih prijava inspekcija je dužna da izađe, se vodi statistika i vodi se beleška o tome kakva je povratna informacija. I još jedna bitna stavka za razliku od prošlosti. Ukoliko se vi prijavite i prijavite nekoga, pa kažete tog u Kragujevcu ili bilo gde, ili prijavite neku drugu firmu i izađe inspekcija, bilo koja, ona je, ukoliko ste se vi predstavili imenom i prezimenom i ostavili vaše podatke, dužna da vam javi šta je uradila tamo. Zahvaljujem, to je jedna novost. Hvala. Zahvaljujem ministre Đorđeviću. Pravo na repliku, narodni poslanik Nataša S.P. Jovanović. Izvolite, koleginice Jovanović. Gospodine ministre, prvo moram kolegi Orliću, pa nadovezaću se na ovo što ste i rekli. Kolega Orliću, nije problem samo u tome što Dragan Đilas bahat u svom bogaćenju na protivzakonit način. I on i Boško Obradović i Vuk Jeremić, ako bolje pogledate, i Živković su destruktivne, krajnje destruktivne ličnosti. Međutim, ono što je interesantno je da vi, evo, govorio danas više puta gospodin Martinović, pokrenuli smo postupak da utvrdimo na koji način se obogatio Dragan Đilas. Da li ste vi pokrenuli postupak da utvrdite na koji način se obogatio i Zoran Živković? Stalno govori o tome Marijan i mi to znamo da je od jednog tamo prosečnog lokalnog niškog političara, zapamtite i gradonačelnika u vreme sankcija koje je pozivao ljude da račune za struju, ono bure koje je tamo zapalio na trgu, bacaju u vatru, kasnije su ljudi zbog toga imali itekakve posledice. Dakle, govori se o ljudima koje ste vi trebali da procesuirate, odnosno tužilaštva, gospodine ministre, koja su nadležna da rade taj posao. I mi smo više puta pokretali i pitali vas to pitanje. Da li vi znate gde je Zagorka Dolovac? Republički javni tužilac, koja je odgovorna za takva dešavanja, i ne samo to, nego ti destruktivci su pokušali i državni udar pre dva meseca u Srbiji, ne reaguje uopšte. Ne možete onda da tražite od jednog običnog čoveka u nekom selu, u manjem gradu, u većim gradovima, da striktno se tresu i da imaju taj strah od državnih organa. I opet vam ponavljam, niko nikada iz Srpske radikalne stranke nije se zalagao za to da se ne izdaju računi ili da se ne prijavljuju zaposleni. Čak naprotiv, ali smo tražili olakšice od strane države i da se ti ljudi zapošljavaju i da ove kazne koje su propisane budu niže. Ako pogledate i ovaj moj amandman i amandmane koje slede, mi smo raspon napravili tako da on bude relativno prihvatljiv za današnje tržište i za mogućnost poslovanja tih preduzetničkih radnji. A kada imate u daljem delu ovih kazni odredbu gde je najviša i preko milion dinara, gospodine ministre, to je cifra od, to je iznos od 7 cifara. To može da plati ovaj tajkun i lopov Đilas, ali običan čovek i preduzeće koje možda uzima kredite za obrt, koje teško posluje zato što ima i nenaplative neke račune i fakture kod svojih poverilaca, to je zaista teško, teško. Verujte mi, s obzirom na to da sam i sa nadležnima i zaposlenima i u Poreskoj upravi u Kragujevcu razgovarala. Svakog je godine preko 3000 ljudi
koji su preduzetnici, vlasnici preduzeća, podnose zahtev za reprogram svojih dugova. Niko nije nenormalan, pa da to ne plaća na vreme, a pogotovo sam zaposlen za sebe da je u mogućnosti. Ali ako vi uđete u taj vrtlog i u to vrzino kolo, ovaj dugo je ovome, onaj onome, vi nemate mogućnost da to stalno servisirate. Dajte malo, budite tolerantni, dakle, neka se poštuje zakon, inspektori da rade svoj posao, ali da ne budu bahati ni u kakvom slučaju, ali vi kažete imate inspekciju, ma ne, nemate, i sami ste rekli i vi i ministar Mali i Ružić, dovoljno inspektora da pokriju čitavu teritoriju Srbije za određene poslove inspekcijskog nadzora. Morate da budete svesni situacije kakvi su sve ugovori tih preduzeća, koliko je zaposlenih u uslužnoj delatnosti, u kafićima, u restoranima, u trgovinama, to je veliki broj ljudi, da vlasnici tih malih preduzeća nekada na uštrb sebe moraju, dakle, da isplate plate tim zaposlenima i poreze i doprinose. Dobit je tek nešto što mogu da vide posle zaista dve ili tri godine početka svog poslovanja i zato smo tražili da ove kazne budu u rasponu od 30 do 100.000 dinara, jer je od 50 do 200.000 zaista mnogo. Svaki će vam knjigovođa u svakom gradu koji ima par njih ili su preduzeći ili više desetina njih da vodi knjigovodstvo reći da će pre da naplati država od onoga ko ima i ko naravno napravi takav prekršaj da je manja kazna nego kod onoga koji će da stavi katanac u vrata, pa onda će tek da duguje, da mu se blokira račun i da ugasi tu radnju ili to preduzeće.